sutra samo dugo mi da Aqua Park u ovome, na Tajlandu. I čovjek mi objašnjava, ja sam neustrašiv, da sam vuko aligatora tamo gdje ona se... A, ono, na dobro, onim, dobro, na dobro. E, ja sam tamo vuko aligatora po Kaliforniji. Dođi ovam. Kad je bilo cak, jednom promašaj ovdje ovako. I kad sam ja osjetio, kad mi je čovjek objasnio koliko je to u kubnom milimetru stisak njegov tamo uvatio, da ja kao lubenicu ne bi imao glavu. E, onda sam se malo povukao. I sad ja njima pričam na jedan normalan način. A, Stanija ti se smeje. Slikovite, ne. Ma ne, pa vidite bukvalno kako je to sve. I sada tri ajkule, to su od 3 metra, 2 metra, mladunča, više, manj. Ali, i one idu sad ovim bazenima. I on kaže, što se ti njih plašiš? Pa svako se plaši ajkul, ono, još ta, ono, naš greb, Zagreb, idem u zivicu, ovako, i pliva ajkula, čoveč, u bazen. I šta uradiš? I šta dreser hoće da kaže? Šta? Kad su gladne i kad im ličimo na foke, one nas probaju. Kad pustimo krv, napadaju. Međutim, kad su site, one su ribe i najplašljivija stvorenja na svetu. Stvarno? Ja, verujte mi, ide ovako ka meni. Sad ja držim onu masku, ono, bazenč ovoliko. I ona ide ovako ka meni. I ja onako, kao, čitu sam negdje, kao, svi nervi su u špicu. I ja ono kao, čibe, znaš, ono, kad ti džumlara dođe pored kontenera, čibe, bre, čibe, bre, ne znam sad da uradim. Više od straha nego, o ne, to je reakcija. I pazite sad ovo. I ja uradim ovo, kad ajkula, kao da se odbila o zid, kao da sam je udario, uradi ovako. I pobeže. Beži. Srećom. I kaže, gledaj sad, i on je cima za rep, ona ovako radi. I on je vuče, pa je nešto kao Mile, pa je diže ovako, ono, ja gledam, rekao, ovo cirkus, preko ove su na heroinu, na opijum. Što ti je asocijacija? Nemoguće, rekao, napale bi nas. Posle toga, ja sam ronilac bio 2 godine u Grčkoj. Aha, ronilac. I ono sa Coast Guardom i ono. Verujte mi, sretao sam se ovako sa ajkulom. Stanija ti ništa ne veruje. Lemo, pa dobro, ne mora ni da veruje. Ima ljudi koji su bili sa mnom, imam fotografiju, pa ne mogu ja kačem sad na... A Stanija, ne izazivaj ga više. I sada, lemo, ajkulom, uvatiti ih ovako i staviti ih u čanu. Kristijane, znaš što sam ja shvatila? Da je sreća što si ti načitan čovek. Pa ti shvatio da su njoj svi ovi nervi u stvari u njušci. Zamisli, ja nisi bio načitan, ti ne bi znao da se odbraniš. Ne, ja sam to negdje... Kako je što da se odbranite? Čeljušti, nego ono kao tripuje ti se. Što mogu da uradim kad raščepi ono zjalo? Da li da gurnem nogu? Ako mi otkine ruku, ne mogu da otkrivam. Ne bi ti ovo smeo, Maco. Pa ne bi, ja sam bio na Tajland na nekim drugim mjestima. Isto daš, da je. Ne, u Australiji sam bio isto. Ma da, akvapark. Lijepo je to, ali opa. Kristijane, moj utisak je, istina da lažeš. Istina je, Stanija govori istina, ali lepo lažeš, fantastično. Evo ti ga čoveš, šta te je. Ako sam toliki varo Mihalzenu, ne. Ček, ja imam činjenicu. Imam glasanje. Ko veruje Kristijanu u ove priče? Komu veruje? Ja verujem. Nado, dignite ruku. Da udari u nju ajkulu. A ti, Stanija, a komu ne veruje?